finalna epizoda. Tako je. Otkrili smo šta je, kako je. Danas pričamo o papirologiji, šta je sve potrebno ko kupuje na kredit, da se nešto ne zezne slučajno, da ne napravi neki... Pa neće se zezati, samo će da uspori proces. Pa to, ili da izgubi neki novac čak, pa je to čisto kao savjet. Ali pre toga, prvo ti pitam, kako to izgleda doći u salon, reći dobar dan, dobiti ključeve, sesti na motor koji ima 0 km, dati kontakt, upaliti i otfurati. Fantastično, mada treba to malo, ukapirati u stvari, da si to uradio. Sve ti deluje kao nemoguće to, to se tebi ne dešava, ne kupujemo mi toliko često nove motore, nova kola, nešto tako, ipak malo je kapitalna investicija. Tako da, ali stvarno fantastično, prošao sam kroz to, eto tako, kao dobro, eto, desilo se, i još nisam euforičan. I neplanirano 100%. Neplanirano 100%, tako je da kad razmišljam od pre 3 meseca šta sam sve teo, da ne kažem pre godinu dana, ovo je sad ispalo potpuno 10. stvar. To je, pomogao je ceo proces naš koji smo prošli, da prođemo sve što bi došlo u obzir. Običajno ljudi se opredele nešto što im srčano deluje kao najbliže i onda kažeš ja sam za to i odeš i pazariš i onda posle toga kažeš možda jeste, možda nije, navikneš se posle i kažeš ma ne, to je okej. Mi smo napravili taj proces koji je, ne mogu svi da sprovedu delo, nemaju vremena, nemaju snage, nemaju volje i ostalo, a to je u stvari da prođeš sve što ti interesantno deluje da stvarno vidiš. Ja sam izmenjao za ovih, meseci i po dana, izmenjao mišljenje sa jednog na drugi, na treći motor, sa jedne opcije, druge opcije, treće opcije, da li polovan ne, da li polovan noviji, da li nov skroz, znači to je, turbulencija bila, mogu ti reći, svo vreme. Samo jedna stvar, ceo proces nam je trajao snimanje od 20. februara do 29. marta. Znači, mesec i 9 dana. 40 dana, da kažemo. 40 dana, da. Do duše malo je usporio sajam, malo su usporili naše obaveze, možda je moglo to sve za 10 dana, za mesec dana. Da, ne više od 30 dana, da. Reci mi ovako, što se tiče papirologije, ti si uzeo kredit u svojoj banci. Tako je. Kako ide proces dobijanja kredita i, to jest, cele papirologije od trenutka kad se odlučiš hoću motor i do trenutka seo sam na motor. Prošlo je 7 dana sve ukupno. Prošli petak smo otišli po predračun. Prošli petak smo otišli po predračun, uvatio nas je vikend, verovatno bi prošli brže, ali i bio je sajam, pa je onda sve malo bilo usporeno zbog toga, ali generalno procedura je sledeća, odeš u salon koji hoćeš, dogovoriš se s njima koja je cena i oni ti izdaju predračun. Ono što treba imati u vidu, to je da na predračunu, ako se uzima kredit kao što sam ja uzeo, mora da piše tačno učešće, koliko je u procentima i koliko je to u eurima. Svi sad daju to u eurima, validno po srednjem kursu Narodne banke taj dan i tako dalje, ali se to piše u svakom slučaju u eurima. Znači mora to da piše i mora da piše vaše ime i prezime i koja je firma koja to prodaje i tako dalje. To sam se zove poslao u banku, banka je to prihvatila, uz to sam morao da popunim zahtev za kredit i da pošaljem sve to banci. Banka je tražila odobrenje da se plati 246 dinara za uplatu kreditnom birovu za proveru mog kreditnog stanja i još 50 dinara za menicu. Kad je sve to obavljeno, banka onda ulazi u proces, unosi taj, da kažemo, kredit u analizu, njihova kreditna neka... Kreditnu sposobnost korisnika. Kreditnu sposobnost poračunava, kad poračunaju, javljaju da je kredit odobren. To u roku 24 sata završi. Tako je. Kod mene u banci, pošto sam ja 2 nedelje ranije, već znao da ću da kupim nov motor i da ću da idem, ja sam ih zvao, tako da su oni isproveravali otprilike moju kreditnu sposobnost, samo bez onog izveštaja kreditnog biroa. S obzirom da ja imam samo jednu banku, oni znaju sve šta ja, koliko sam ja kreditno sposoban, tako da su oni već isproveravali, tako da u mom slučaju to bilo, ajde kažem, u Raiffeisen banci, bukvalno za prepodne 4-5 sati. Znači u 11 sati se ja njima poslao
se zove predračun, u 4 popodne su oni mene zvali i rekli sve odobreno, ne u 3 su me zvali, dođem u 4 da potpišem. Mora se ode u banku da se potpiše ugovor o kreditu i da se potpiše menica, to je jedino. I pola sata posle toga su pustili pare, se zove Delti. Dobro, i ti si odmah posle toga uplatio... Posle toga, naravno, banka uplaćuje taj drugi deo, kreditni deo, a učešće, koje je naglašeno na samom računu, sam uplatio ja sam. I to si putem aplikacije da ne bi plaćao proviziju. Moja preporuka je ko može, da pošto se to plaća inače u dinarima, bez obzira što to zvanično ide u eurima, plaća se u dinarima po srednjem kursu Narodne banke na taj dan, da ljudi promene eure ako imaju eure u kešu i da uplate sebi u banci i preko aplikacije da plate jer nemate proviziju. Da, i ono što je bitno... Kod mene u banci je 0 provizija, bukvalno. Pa mislim da je u svim bankama online... Pa mislim da su neke banke uvele tipa 50 dinara, moraš da platiš, ili 30 dinara nešto, što je opet smešno, jer verujem da bi provizija za moj deo kog sam ja platio bila sigurno 100 ili 10-20 hiljada dinara. Znam da sam prošli put isto nešto plaćao, da to uopšte nije zanemarljiva cifra. I čak sam otišao u banku i rekao, možete vi da platite s mog računa, oni su rekli, da, plaćate proviziju. Rekao, ja vam ne dajem u kešu, nego s mog računa vi skidate i uplaćujete, da ne radim ja preko aplikacije, da plaćate proviziju. Tako da, a sami ako plaćate preko njihove mobilne aplikacije, provizija 0, što je, mislim, na učešće koje sam ja dao stvarno prilično cifra. I ono Sloba, kog smo sreli danas drugara, je rekao da neki njegov drug se zeznuo, uzeo je keš, kredit, prebacio dinare u evre, pa evre u dinare uplatio nazad, tako je izgubio silne novce, znači namenski kredit za vozila, to podrazumeva i motorna vozila kao automobile i motore. Kamata je bila 6,8, a ti si dobio zbog sajanskog popusta 5,99. Tako je. Sad sam ja sajanski popust iskoristio, ne znajući, ispalo je dobro, da sam mesec dana ranije, verovatno bi platio više. Ovako je ispalo dobro što je sajam taman došao, tako da kad sam ga zatražio, oni su mi rekli imate sajanski popust 5,99, što je 1% manje godišnje na tu cifru, izaći će, ja sam sračunao sigurno 300-400 € jeftinije. Dobro. Će da me košta sve. Ti si ceo motor učešće si dao nešto oko 4.000 € otprilike i ostatak na 72 rate, jel? 80 rate? 84 rate, 84 rate i mesečno ti je 149 € rate. Tako je, da. Znači, tačno si uklopio se 100%... 100% sam uklopio ono što sam ja planirao od početka, a to je bilo da mi je rata do 150 € i da mi to paše, tako da, realno govoreći, znači, ja pitao me koliko si platio motor, ja kajem 1000 €, zato što sam prodao Fejzera, doplatio 1000, to sam platio, sve ostalo ide na rate. I ovo na 7 godina. Tako je, nije da sam sad 15.000 € u kešu iskeširao, to se zove, ajde, ne znam, ja nemam te pare, ne znam za druge, mislim kako to već ide, ali... Razumem. Još jedna stvar za registraciju vozila, kad banka sve to uplati, Delta je videla su... To je sledeće, znači kad su mi legle pare, oni su pre nego što čim su mi izdali predračun, oni su rezervisali vozilo, pošto naravno nijedan od dobavljača nema 50 vozila na stanju, onda su mi rezervisali vozilo i poslali, sad ne znam u kom trenutku su oni poslali, ali u tom nekom trenutku, da li čim je odobren kredit ili ne znam šta, u svakom slučaju pre nego što su im legle pare, oni su poslali motor na carinjenje, što je trebalo 2 do 3 dana, sad ne znam tačno kad su oni to poslali, u svakom slučaju, kad legnu pare, oni vam spreme te papire, jer u tom trenutku će vjerojatno ovo iz carine da stigne, spremili su mi sve papire, s tim papirima smo otišli u agenciju za registraciju. Inače da kažemo, neverovatno, BMW F800 GS, cena registracije bez tehničkog pregleda izašlo je 39.000 dinara. 38.500, da. Sa provizijom agencije. Nov motor, provizija agencije, ajde, to je, rekli smo... Samo osiguranje je nešto skoro 20.000. 19.500 osiguranje za njega, mislim što je potpuno sumanuto. I plus luksuz i tako dalje, i porezi. I porezi, tako da otišli smo u agenciju, mislim da je 15-20 minuta trajalo. Se zove cela procedura, oni su izredali papire, posle toga, pošto je prva registracija motora, mora da se ode u Ljermontovu, koja je trenutno izmeštena na Novi Beograd SIV. To je beše SIV 3 nekadašnji bio. Jeste nekadašnji SIV 3 je bio. Pored opštine Novi Beograd i iza Merkatora ovoga novog. Tako da tamo smo otišli, delovalo je prilično gužva, malo su tamo
neorganizovani, jer su preseljeni iz Ljermontove, ali na kraju ispalo da smo za 45 minuta sve završili. Dobio si tablicu, dobio si nalepnicu. Dobio sam tablicu, dobio sam nalepnicu i to je bilo to. Sljedeća stvar, pošto je već bilo, mi smo otišli, znači ja sam posle posla u 5 otišao po papire, u agenciju smo otišli oko 6, pola 6 i ovamo smo bili u 6:20, u 7:15-20 smo već bili na kafi, znači gotovo. Bilo je kasno da onda odem po motor, tako da smo onda, evo, sutradan ujutru... To je danas? Danas. Se spakovali i otišli da, s tablicom, da podignemo motor. I dovezu si ga? I dovezu sam ga, evo, ovde. Tako da, još obgoreva, znači smrdi, sve to su rekli da je normalno. Iza tebe smrdi samo tako. Znači, on ima... Znači, novi motori smrde. Da znate to, obgoreva kao lud i onaj Tesni koji sam ja vozio bio je sa 300 km i on je smrduckao. A ovaj smrdi ubija koliko sve. Prvi servis na 1000 km. Prvi servis na 1000 km. I nisu imali od dodatne opreme, si poručio, pride još bočne kofere, crash bar i maglinke, to ćeš otprilike kad budeš... To naknadno će da im stigne, jeste. 1000 km radio, rekli su mi da imam dve opcije, jedna je da ostavim motor i da čekam dok sve ugrade, što je potpuno sumanuto, da stoji kod njih, a drugo je da ja vozim i kad to stigne, što će da bude za cirka nedelju, 2 dana, ja se nadam da ću uspeti da za to vreme tamo da provozam ovih početnih 1000 km, da onda mogu da urade mali servis, ispuste tu ulje, zamene filtere i da ugrade onda ovo što treba prije. Da kažemo samo BMW F800 GS, 2024. godište, sa povišenim vizirom, top case-om, znači ima tempomat, quick shifter, display sa povezivanjem telefona, sve to... Pro modovi vožnje, aktivno gibljenje, elektronsko... I to je to. I to je to. I naravno ABS i sve ostalo što... Cena je 12.399. 390. 12.390, jeste, da. To je čak bez ovih dodatne opreme koje sam ja uzeo, znači rata bi bila još manja. Znači, mislim da bi ispala čak i 130-135 eura. Pa recimo, možda. Meni, pošto se ovo sve uklapalo u mojih 149, onda sam odlučio da uzmem odmah tu dodatnu opremu, da imam fabričku, tako da drugi ne moraju, ali 12.390 sa vizirom, koferom i svim gadgetima, osim imam grejače ručica, nemam samo keyless. I grejač sedišta, to su dve stvari koje... To je jedino, ili možda neko... I nemaš pritisak u gumama. Pritisak u gumama, što nikad u životu nisam ni imao, ajde, možda je to dobra fora, ali... Realno, nije loše, ali ja imam onaj kao i ti, nabio sam davnih dana, Xiaomi-evo onaj punjač, se zove za gume, tako da to nije toliko strašno. Prikačite ga, ono što je dobra stvar, što mi je rekao Sloba, sad kad smo ga streli, je da ima ventile na gumama pod uglom. Tako da kad priđete da pumpate samo gubu, odete ravno, nema ono od ozgo pa gađe kuda će da ti prođe ono crevo, tako da je on pod uglom, tako da je zgodno, može se prikačiti, tako da mogu i taj eksterni ili ti na baterije Xiaomi punjač koji ima, mogu da ga zakačem. Tako da to je cijela procedura, treba obratiti pažnju, znači na to što su mi rekli na onom predračunu i da ima učešće i da piše koliko je u procentima i koliko je u parama. To su dve stvari, jer mora da bude 30% i mora da bude para da oni znaju... To je minimum 30%, minimum 30% i koliko je para da oni znaju onda koliko da odbiju cele sume i koliko banka da uplati. I druga stvar je kad naprave račun, to su nam ovi iz agencije za registraciju rekli, da mora obavezno da bude moje ime i prezime, moj matični broj i moja adresa iz lične karte na računu, da bi onda oni kad izdaju tačno mogli u saobraćaju da upišu te podatke, mada ovi iz Delte su recimo to sve uradili kako treba, čak su mi dali 2 tehnička lista, pošto se za nove motore ne radi tehnički pregled. 2 godine. 2 godine, tako su mi dali 2 tehnička lista, jedan za ovu godinu koje su SUP uzeli i ostao mi još jedan za sledeću godinu. Da imam i sledeće godine isto samo odnesem taj papir i bukvalno bez tehničkog pregleda se ide, što je interesantno ono da su neko je kod nas razmišljao pa su rekli kao nov motor ne mora tehnički pregled. Ja sam očekivao će traže i za nov motor kao. Čudna zemlja. Čudna zemlja, da. Znači, očekivao sam, stvarno sam iznenađen da neko to kao razmislio i rekao, ne treba, ipak je to nov motor. Dobro, da se zahvalimo momcima u Delti, svi su mladi momci, agilni momci, vrlo su bili kulturni, uljudni, izlazili su u susret za sve moguće stvari i u servisu, čak što su nulti servis radili i sve ostalo, tako da stvarno tu
stvarno svake pohvale za njih i Ne preporučujem. ne samo za njih, nego ponovit ćemo se za sve salone u gradu, u Beogradu, momci koji rade, svaka čast. Jeste. I to je jedan lep korak u odnosu na pre 7, 8, 10 godina. Mene stvarno je super i svi su toliko prijateljski nastrojeni, svaki vid saradnje sa njima je moguć, dođete i kažete, čak smo dobijali od određenih salona su rekli, ako vam je potrebno više, vi kažete, dobit ćete motor u petak testni i vrate ga u ponedljak. Ja sam mislio da to samo za neke VIP kupce, ne, oni su rekli, ne. Ljudi, kogod doće, ako smatraš, pogotovo ako ste se odlučili, moj savjet, pogotovo kupujete nov motor, odlučili ste se za taj i probali ste ono malo da ga provozate, izvini, ja hoću da kupim Albi, jel može na jedan dan, svako će vam reći od njih može, što je stvarno fantastično, jer ipak i da kupujete neki manji od 5.000 i 7.000 evra, ipak je to ozbiljna lova, svejedno, treba uzeti. Ja sam naravno uzeo test vožnju i provozao se sa ženom. Znači nije da sam samo ja prošao pa provozao po grad, nego sam stavio je ženu pozadi pa smo nas dvoje probali, provozili se. Smo se vozili smo se do Ralje i nazad. Do Ralje i nazad. Do Ralje i nazad, tako da to ipak test treba, kod svih možete to uraditi i stvarno su svi bili predusetljivi krajnje. Čak i većina njih mi rekla, čak i ako se odlučiš za neki drugi motor, a ovaj ti se sviđa, dođi kod nas, daćemo ti test vožnje da probaš. Čak kad su tebi dali GS-a, meni su uvalili F900R. Tako je, kad smo testirali taj ceo dan, oni su dali i Voj F900R, da može da nas prati, pa smo se svi zajedno vozili. Iako sam došao mojim motorom, ne znam čime sam i došao, da li Vespom sam bio ili... Pa ne, Vespom mislim sam bio. Došao si Vespom i oni su dali F900R. Pratio te ja i Vespa. Bi, naravno, bože, ta Vespa ide kao metak, to je sigurno. Sam da otkrijemo jednu tajnu. Tvoja najveća klackovica od svih 9 motora je bila između BMW-a i Kawasaki Versusa 1000. Kawasaki Versus 1000, jeste. I on bi čak i možda prevagnuo. Videli su ljudi možda u videu kad je bio Kawasaki, koliko sam bio oduševljen. Znači, za BMW-a sam rekao 9/10, a za Versi sam rekao 10, a možda na 9, ali može biti i 10. Stvarno sam bio oduševljen kako je Versis i kako ide. Naravno, druga je, svi kažu, druga je klasa, što jeste, ima 4 cilindra, 120 konja, znači 30 konja više i potpuno drugačije se malo vozi, a u stvari je u gradu kao bicikl, znači probao sam ga, uopšte nije toliko masivan. Kad ga pogledate, ovako stoji parkiran, deluje baš da je ono ogroman touring i kažeš kao ne, ovo je ko GS 1200, ono veliki, piči sa njim gde hoćeš, a u stvari, kad mu se poskidaju koferi, po gradu baš lepo ide. A prevagnula je najviše cena. Cena i oprema, tako je. Da u ovoj opremi, skoro ovoj opremi, čak i nižoj opremi nego što se dobio na BMW-u, zašto biti minimum 17.000? Minimum 17, da. Sa mojih 14, da ne kažem... Mogu si da dobiješ... Mogu sam i bez svega ovog što sam je uzeo pride. Za 15.000 nešto su bili, ali to je bila bukvalno gola varijanta sa onim siromašnim cajgerima, bez displeja, bez... Ne TFT čak, nego LCD. Ne, LCD, ona običan, bez ičega klot. Mislim, čak ni Možda samo tempomat. Možda ima tempomat, da. Samo možda tempomat i ništa drugo ne bi bilo. Ali eto, ko će malo više da da novca... To je malo više, ja sam se preračunao... Probajte. Vuklo mi je srce stvarno. Možda vama ne odgovara? Tako je, možda ćete vi kažete to, ne znam šta ti kažem, meni je baš ono Lego, rekao sam ti onda, kao da sam došao kući. A iskreno da budem, ja sam najviše navijao za Moto Guzzi i za Nordena. To su meni dva. To su tvoji, jeste. Odlični su svi, stvarno nema šta. Norden si rekao da se vozi... Norden je upravljiv, znači, fantastičan je. Znači, to je, bukvalno smo se nas dvojica vozili na sajmu. Ja najavi. Ti najavi, ja na Nordenu. Ti u snu. Ja vozio ovako u krug oko njega, koliko je upravljiv i dobar. 105 konja isto ide, odlično. On je bio nov isto kao ovaj moj, pa ga nisam baš cepao da vidim koliko može, ali ima 105 konja, tako da verujem da ide. Odličan, ali meni se činio kao da nije za mene. Isto kao kad sam probao i Suzukija, da nije za mene. Yamaha mi je bilo ono kao moja Yamaha posle moje Yamahe, ali stvarno treba probati. Znači, to su mi, više tih prodavaca su mi rekli, ljudi, sve u redu, ja ću ti kažem da je moj motor najbolji, naš brend je najbolji, da će dobije najbolje stvari, ali idi provozi sve. Znači, nije ništa to. Gledanje šta su drugi ljudi rekli, kako su ljudi drugi vozili, ja da sam to slušao,
kupio bi ko zna šta. 100 ljudi, 100 čudi. 100 ljudi, 100 čudi, naravno, 100 biće ljudi, motora. biće vas sigurno tu, da ne kažem brdo, koji se neće složiti sa mojim izborom, koji će reći, već sam vidio neke komentare kao neće valjda uzeti Baby GS-a ili Lady GS-a, a ovaj drugi su vikali ne, ništa drugo osim Tracera, a treći su rekli, ima onaj momak je rekao, FR je za tebe, tako da ja razumem da ne možemo svi da se složimo, ali moj izbor po meni, cena, kvalitet, moj užitak i sve ostalo. Živ ti meni bio i u sreći i veselju ga vozio. Hvala kume, vozili zajedno sve. Ljudi, srećno pri kupovini ako kupujete nov motocikl.